Napravio sam listu najčudnijih ljudi na svetu. Ovo su spojeni blizanci i ovako izgledaju. A ova devojka živi sa dva različita oka. Moramo početi od ovog. Lik može da povuče svoje zube, pazi sada. Ček, ovo je nemoguće. Ja mislim da to neka proteza ili 100% nisu pravi zubi, kako to radiš? Pazi, odavde, kad otvori usta, ostanu zubi gore ili dole. Aha, to je jako čudno. Da li znate neko ko to može? Ja prvi put vidim da to uopšte čovek može da uradi. Ali on je prvi na listi, jer sledeće su devojke sa najvećim kukovima ikad. O, mogu i da ih pomeraju. Čekaj. Ovo je jako čudno. Nešto nikad u životu to nisam video. Ja mislim kad bi ja stao pored nje, da bi ona bila široka kao dva Dexroka. Jer vidite koliko je to, oh my god, ima drugaricu koja isto tako izgleda. Ja ovo stvarno nikad nisam video. Ne znam da li drugarice ili sestra. Šta mislite, da li su sestre ili drugarice? Ne liče baš. Devojka svaki put kada duva nos, krene joj suza. Pogledajte ovo. Znači ona ne može da izduva nos bez da je krene suza. To je toliko čudno, znači ovo stvarno nikad u životu nisam čuo. Možda neko ko gleda ovo ima isti problem, tako da sad znate da niste jedini. Zamisli kako je to čudno osjeća, kao kreneš da duvaš nos i samo jednom kreću i suze. Čekaj, jel to znači da njena slina izlazi iz nosa? Ovo ne pokušavajte, molim vas. Znači kao što vidite, ova devojka može skroz da isprži prste ovako iza. A, mene već boli, znači ja sam sad trenutno probao, kao što vidite, ovo je maks. Ovo je maks što ja mogu, ne mogu dalje od ovog. A ona skroz može ovako. Ljudi, ja vas molim da ne pokušavate, zato što ćete polomiti prste i to nije šala. Ona samo ima ekstremno fleksibilne prste i jedina je koja to može. Mi jednostavno to ne možemo. Šta? Pogledajte koliko su mu noge iskrivljene. Ovo stvarno nikad nisam video. Inače ja sam mislio da je fake. Ja sam i uveđen da je lažno i ovaj nik je došao da pipne. Kao što vidite, stvarno su prave noge. Ali može da ih ispruži toliko da budu iza. Ne izgleda kao čovek uopšte. On bukvalno nema kolena, znači skroz su ubačene odavde, to jest ima ih, ali može da ih skroz okrene ovako suprotno. A to boli. Sada je izazov da ostavite like, ali kolenom. Izvucite vašu kolenu i ostavite tako like ko uspe. To bi je srce na komentaru od mene. Ljudi, je li ovo filter ili nije? Ne, ovo nije filter. Zašto ima? Čekaj, ja ne znam kako je ovo moguće. Pogledajte koliko glavu ima. Ne znam da li je kao fake, da li je neki... Stvarno ne znam. Pogledajte reakciju ovog čoveka koji prolazi. Nik gleda kao, čekaj, šta ti je to na glavi? Ali to je stvarno njegova glava. Možda su mu stavili neki sunđer? E, mislim da znam. Vidiš ovo linijicu ovde? Verovatno je to neka maska, treba da glumi nekog vanzemaljca u filmu ili tako nešto, pa su mu to stavili. Nemoguće je da se neko rodio tako. Ali nije mi jasno što ova devojka... A, znam! Ona može da uhvati odavde sa ovim delom šake. Znači, to je još jedna osoba koja ima fleksibilne šake. Pa za ljudi što gledaju kao, ček, šta to radiš? Znači, ona ne mora da uhvati ovako kao što mi hvatamo, ona može suprotno ovako da okrene ruku skroz. Znaš koliko me boli to kad gledam. Ne, profesionalna plivačica i pogledajte što može! Ovo je malo čutno! Znači, kada podigne ruke odavde, može da izbaci šta god to treba da bude, ovo ovde. Ne znam šta je to, ali izgleda jako čudno. Ako ste vi plivač ili plivačice, probajte ovo. Možda stvarno možete vi da imate krila. Jer, kao što vidite, ona ispravi ruke i izbaci krila. Ladno može da poleti. Ovo je devojka koja ima dva različita oka. Ovo stvarno nikad nisam vidio, evo iskreno. I ne, to nije kao što vi možda mislite da je to neko sočivo koje menja boju oka. Ne, ona stvarno ima takvo jedno oko. Ja sam stvarno, ja sad ne znam šta da mislim. To mora da bude fejk. Kako moguće da se rodiš sa ovakvim okom? Izgleda kao da je robot u pitanju. Ali ne, prava je žena. Objasnila je ovde tačno zašto to ima, ali meni nije jasno baš. Koliko vas bi htjelo da ima ovako jedno oko? Bilo bi cool, ja bih htjelo to iskreno. Izgleda kao da je ništa čudo ovde, zar ne? Ali da li znate, ovaj lik može... može skroz ovako kožu da pomeri ovde, jer nema kosu. Ne znam zašto ovo mi se baš ne sviđa. Nešto mi je jako neprijatno u stomaku da gledam ovo. Zašto je tako čudno? Inače, ovo sam već video da neko ima, ali ovo je totalno drugi lik koji to može. Zato ako vi nemate kosu, ljudi, probajte. Možda i vama tako fleksibilna koža na glavi. Možda je svima tako, ali sad i ovo kosu pa ne možemo da proverimo. Pokušajte obavezno pre toga ostavite subscribe. Šta tačno ova devojka može što mi ne možemo? Hajde vidimo. Znači ona može da stavi ovako ruke i onda... A, jeste čuli ovo? Zvučalo je kao da je polomila ruke. Nikako mi se ne sviđa. Inače, ona je gimnastičarka. Ljudi koji treniraju gimnastiku su mnogo fleksibilniji od onih koji ne, logično. Recimo ja kada ih vidim da mogu da stave onako skroz nogu preko glave, to mi je totalno neizvodljivo, ja to ne mogu ni da zamislim. Ali, njima je to potpuno normalno, kao recimo ovo, da ispravi skroz ruku. To izgleda baš bolno. Laura i Luka imaju novi duks koji vi možete uzeti na desert.com/shop. Obavezno mi šaljite slike čim vam stigne duks. Da vas pozdravim kao Lauru i kao Luku. Jedno čekam da vas vidim kako nosite novi duks koji isto imam i ja. Imate sekund da pogledajte koliko on ima godina. Pogledajte, ima čak i bradu. Ima i tetovažu. Izgleda kao ima 30 godina. Zapravo ima 17. Ali to je nemoguće. I ne postoji način da ovako izgleda, ljudi. Ja vam kažem, nema šanse. Znači 100% ima tipa 25, minimalno. Koliko bi vi rekli da ima godina? Ja bih rekao 25, kako 17? Nemoguće. Ja kad sam imao 17 godina, izgledao sam kao da idem u vrtić. Ovo je najstarija osoba na cijelom svetu. Ima 118 godina i 73 dana. Da li vi verujete u to? Inače, čisto da znate, nije fake. Rodila se 1904. godine, što je jako davno. 1904. godine ima bukvalno 118 godina. Ja sam u šoku. Kako je to
to moguće uopšte? Zamislite, ja sam 118 godina u fazonu, našao sam najčudnije ljude na internetu. Upoznajte spojene blizance koji ovako izgledaju i normalno žive, najnormalnije vode život, iako su totalno povezani. Pogledajte kako izgleda, znači telo je povezano na pola na ovaj način, jednostavno su navikli tako da žive. Znači imaju dve noge, ali četiri ruke i na taj način se kreću, mogu da žive, mogu da rade sve što i vi radite, ali su u potpunosti spojeni. Šta ako se oni posvađaju? Nije kao da mogu da kažu, ej, idem sad do tebe, neću da pričam, jer kao bukvalno su spojeni. Mogu da jedu bukvalno sve, ništa nikakav nije problem. Navikli su u potpunosti da žive svoj život na taj način i postali su čak i poznati zbog toga, bukvalno svi znaju za to. Čak dolaze ljudi i svi ih snimaju i niko ne veruje šta se dešava. Jer to nije česta pojava. Ne desi se često da blizanci budu spojeni na ovaj način. Zavadu 10 dana se vidimo u Zagrebu, 15. i u Varaždinu 16. oktobra. Svi triknite na 10.com/show i uzmite vaše ulaznice. U Varaždinu su skoro rasprodate, a i u Zagrebu će uskoro, zato požurite. Jedna čekam da i baš tebe vidim ovako na showu iza. Evo tu si, vjerovatno. Pogledajte samo što ovaj lik može sa svojim vratom. Jako je fleksibilan, izgleda jako čudno, zar ne? Okej, ovo 100% ne možete. Ja ne mogu, definitivno. Ova devojka izgleda normalno za prvi pogled, razumete? Izgleda kao svaka devojka na svetu, zar ne? Ali, sačekajte samo sekunde. Ima ogromna usta! Sam mislim, ona kaže kao, e, znaš da imam velika usta i kao 100% mi ne veruješ? I samo jednom uradi ovo. Aaaa! Okej, ja bi se uplašio da će da me pojede. Pogledaj ti kako može da otvori. Svi ste sigurno provali ovu vežbu. Koliko vi možete da izdržite? Ja se već na minutu ovako trese malo, ali čisto da znate, ona može. 4 sata, 19 minuta i 55 sekundi. Pogledaj ti iza tajmer. 4 sata, 19 minuta i 55 sekundi je uspjela. Oborila je svetski rekord i ja ne mogu da verujem. Ali čekaj, 4 sata u toj poziciji i ne trese se još uvek. Evo, tek je sad spustila. Koliko je vežbala za to kad ja na minut već odavde, ne mogu više. Obratite pažnju na njegov nos. On kad otvori nozdrave ovako, u obliku su srca. Jel vidite isto što i ja, ljudi? Nemojte mi reći da sam jedini. Či bukvalno ima nozdrave u obliku srca. Koliko je to čudno. On devojci možda pošalje sliku odavde, razumeš, samo ih otvori i to je to. Ima srce. Koliko vas bi se zbunilo da vidi ovu osobu na ulici? Da, bukvalno je trenutno na ulici, kao što vidite, šeta. Malo je creepy. Ne, nije maska, čisto da znate. Sve ovo crno što vidite, sve su to tetovaže. Cijelo njegovo tijelo. Te su mu uši? Ja sam jedini koji ne vidim uši. Ti ima bukvalno samo rupicu jednu. Okej, to je malo creepy. Mislim da je odseka uši. To je malo čudno. I da, okej. Malo sam se zbunio sad kad sam to video, ljudi, baš mi je čudno. Ova devojka može skroz da okrene glavu iza. O, kako je strašno. Znači ona kao sova može skroz da okrene glavu na opačke. Tako da ako išta radiš iza nje, što ona ne želi da ti vidiš, čisto da znaš, ona će vidjeti sigurno. U svakom momentu možda se okrene odavde, pš, pš, i to je to, sve vidi. Ovo je još jedna ekstremno fleksibilna devojka. Ne. Ovo je bukvalno neka mašina koja ti skroz raširi noge. A, ovo mene boli jako. Ne može dalje, nemoj više, please. Oh my god, bukvalno ide iza tela. I se zna da uopšte postoji ta sprava koju kao okrećeš odavde i može skroz da ti raširi noge. To je vrlo za vežbanje za špagu ili tako nešto. Užas, jako boli. Upoznajte osobu koja može da pliva i da žonglira 5 loptica odjednom. 5 loptica odjednom, pogledajte, možete izbrojati 3, 4, 5. Znači bukvalno može to da radi bez da jedna ispadne i u isto vreme se pomera u vodi, znači pliva i to radi. Svaka čast, aplauz, ja to ne mogu ni da kopnu, ne mogu uopšte da žongliram. Pokušao sam milion puta i ne znam. Ako neko hoće da me nauči da žonglira, please javite mi se, baš mi treba to, jako hoću da znam. Ovo je najniži potep na celom svetu. On je visok 102 cm. Čisto da znate, to je bukvalno kao dete od, ne znam, 5 godina. To ga nije sprečalo da postane najjači bodybuilder. Definitivno ima jače mišiće od mene, kao što vidite. To je sigurno. I da, oborio je Guinnessov rekord za najnižeg bodybuildera na svetu. Koliko mi se čini ovaj lik svira neki instrument? Ali kako ima tolike obraze? Ja čak i kad naduvam najviše, ne mogu da imam tolike obraze. Ne moram pogledaj ovo. Pitam se da li tako ostane i kad skloni instrument ili je to samo vazduh iznutra. Ovo je meni maksimalno, ne mogu više od toga. Znači ja mislim da je on pobedio 100% samo. Pogledajte kolike obraze ima. Da li ste ikad videli da čoveku tolike obraze? Ja ću vam odmah reći, sigurno niste, jer to je nemoguće. Da li biste mogli rollerima da se spustite? Pazi sad, ne kroz jedan, već kroz 2, 3, 4, 5, 6, 7 automobila. Uspjela je kroz 20 automobila da se spusti ovako. Evo sad možete da brojite ako mi ne verujete. I izbrojat ćete 20 automobila. Ajmo, možeš li to? Oh my god, ovo još uvek traje. Kako se nije zaustavila, evo ga, to je to. Ja ne mogu da verujem. I to čak nisu ni automobili, nego kamioni. Ja stvarno ne znam šta gledam. Kako je moguće da to neko uspe? A ovaj lik je uspio za 1 minut da uništi 39 ovih lubenica ovako. Okej, možda ćete reći kao, a to je ništa specijalno. Ljudi, probajte vi vašom rukom da uništite 39 lubenica za 1 minut. Nemoguće, jednostavno, koliko god da ste jaki ili slabi, previše je teško. Kliknite gore za sljedeći video i ne zaboravite novi duksi sada na šopu.